Srednja medicinska škola do Sitri nedavno je potpisala sporazum o saradnji sa opštom bolnicom Pirot kojim se definišu načini obavljanja stručne prakse učenika ove škole u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Veče deca od septembra meseca e, konačno krenuti treći i četvrti razred u, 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 ovaj, da obavljaju praksu u opštoj bolnici Pirot. E, po nastavnom planu i programu prva i druga godina u prvoj i drugoj godini se praksa obavlja u školi oni se tu pripremaju da bi od treće godine ušli u zdravstvene ustanove. Nije bilo lako zato što ima puno detalja. E, mi smo imali nekih 19-20 tačaka u okviru ugovora gde smo hteli tačno i precizno da da odredimo sve ono što, što je neophodno kako bi bolnica nesmetano radila u to vreme obavljanja prakse da naši učenici ne bi remetili rad i ono što je svakako značajno i za nas, pretpostavljam da je značajno i za opštu bolnicu Pirot jer oni na neki način školuju budući kadar i moći će u toku te praktične nastave da vide koja su to deca malo možda i, i, i imaju neku prednost u odnosu na neku drugu decu koja se malo bolje pokažu na toj praksi, vjerovatno će imati možda kasnije prednost prilikom zapošljavanja. Srednja medicinska škola u Pirotu sarađuje i sa ostalim zdravstvenim ustanovama u gradu, kaže Kostić. Dodaje da se aktuelna školska godina privodi kraju, a u toku su i pripreme za novu generaciju učenika.